Da, ali Ući u to ti, kako držimo koji tebi iznad je čovjeka. materija, ne bude varan. Ali bude zdar pokušao nešto da kaže već poslednjih 15 minuta ovo špljunu. A iskreno, baš se smara bez Johna. Dobar je on u stvari, ali... Gogo je zadi, mali Da, daj. tako dobro. Tako daj, on banuj ga što da ne. Pazi da neću. Ali ne, Dare, ti razumeš da ne razmišljaš kako treba. Ovo ti je prilike da se pokažeš, onda bi mogu tuđiš u verige. Brate, ja najnormalniji. O majko, aj samo ću. Cringe. Evo lik mi traduješ Solara upravo ispred Bla, Olimara, bla, bla, majke. bla, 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 bla. Baš si gej, aj idi nazad. Mačo denatio, slik mi dao mačo denatio. Vekse, jebi teo da pogledaš jedan outplay? Boli me kurac. Nema, čekaj, ovog da... Jel po vama se više isplati krenuti na klasiku ili na Shadowlands? Dva čovjeka, jedan ugl. Znaš ti da sam ja zapravo protiv Dona u streću? Samo možda ne prežavaš si 17.000 puta. Samo sekund, pokušam nešto A skontam. nas mora liče. Tak, vijem da te go pitam. Ćao! Jednom noob uvek. Ne, ja sad radim njegam posao. Milice, ajde na synthesizer. Screenshotove što mi je pisao. Ajde. Brate, Marshall Zing, ono, tam. Ajde, tiši sad. Dobio si na čelu šesticu. Jebo sam. Kod da doću na jebeno. Evo malo Veksa da stream snajpujemo. Gledaj. Idu pizdu materinu, da bi radi. Je kurac, pa njega je. Jevo ti se skjeva, mamu! Samo ti mamu. Pravi braća da mogu staviti. Imamo 5 vremena, ne moram šta pričate. Zvala je na telefon i rekla da se prijavila u neku agenciju za modele, znači da je kurva mora se... A Vekse, si vidio kako sam sredio lika? Da, šale sam se ja, ajde. Slučajno su ubežano. Što si rekao? Šansi nije bilo slučajno. Sam ostao šef u mojoj banci, ja? Napravi nešto da namamimo neki bosančine. Ko je iskreno taj ne profitira, tako... Ništa nije jasno. Imam plan. Sam te jebo jebeše? Ovdje ima plan. Ček da nazovem malo Elon Muska da pošalje koji laser s neba. Znaš kako, meni vama kaže uvek, pari nisu problem, nije para. Ako ti je zanimljivo, nije problem, da ubije... Pita Jordi, kod Exa Player da donese PC. Treba onaj putukaz. Lagano. Dok ova dvojica ne dođe do nas da me vide kako platiš. Ja sam imao 12 godina, ja sam to dao, mislim ne znam ništa dao. Mam ti jem, bratu, pičku ti jem. Nema, čekaj, ovog da izdemoliram. Ajde. Mrtvo se, pička. Usro se ko pička. Opet se mu to... Nisam vidio ja tebe sinoći kad sam ti srano gledao. A sad si mrtav. Debra, ja sam izbladeo 40 minuta od BG-a koji kurac. BG kao mali, džem znam. Ako ćete nije po... On se zjevao, 100% zjevao. Sad si uništen. Nema. Kako je osjeto ljubiv, to nije hrišćanski uopšte. Ko bre nema oko. Ja ti ne zjebam sjevu ti kožu se. Pokidam pičku, ja sam jebeni muk. Oko mento, brat, tvoj bre nešto. Kaže Nikola, ja bi se vratio. Ja sam Templar, boli mi ovo. Lagano. Aj, sad ću snimiti ovo, on vidi. Želim da mu majka umre od raka, da se uguši, ne znam tako nešto, se uguši, a prije toga da je siluju, onako mukama da umre i da on to sve gleda. O, desi Vex, pička jedna ciganska, smrdljiva, ona usvojena.